Najviše vas mrze oni koji vam najviše duguju. Neko je prevario onu koju voli sa onom sa kojom živi. Dobra je svaka muka koja nas povezuje i loše je svako dobro koje nas razdvaja. Danas je 8. mart, praznik sažaljenja, praznik laži ili praznik ljubavi i poštovanja, kako se već kojoj ženi zalomilo. Naše malo može biti mnogo za one koji nemaju ni malo. Da li bi ljudi mogli biti bolji? Mogli bi, ali niko neće prvi da počne. Svi imaju loše iskustva. Nismo se malo puta zaklinjali da ćemo biti bolji. I neki stvarno postanu bolji, pa ispadnu naivni, jer su oni drugi postali još gori. Ima žena koje vole samo svoje muževe. Nisu ništa posebni ti muževi, već te žene. Volite se kad niste zajedno, to je prava ljubav. Ko ume da voli samo kad je zajedno, taj ne pravi pitanje s kim je. Neko iz detinjstva ponese samo uspomene, a neko sačuva u očima, ušima, u srcu, još malo one radoznalosti i nemira, pa ume da se igra i raduje malim stvarima. Vodite računa o svom prezimenu. Ono će živeti duže od vas i odgovarati za sve gluposti i greške. Ko želi da je stalno u pravu, mora često menjati mišljenje. Mnogim ljudima prošao je život u strahu da ne pogreše i uglavnom nisu imali većih grešaka. Život im je prošao bez grešaka i bez smisla. Evo jednog malog životnog lukavstva. Preporučujemo ga pre svega kukavicama. Ne nadajte se ničemu u životu, pa ćete uvek dobiti više nego što ste se nadali. Roditelji, tucite svoju decu čim vidite da liče na vas. Kolicniji je vrabac, a koliko je u njemu života i radosti. U njemu je, mogli bismo reći, samo duša. Iz malog tela i velike duše lakše izrastu krila nego kad je kao kod nas obrnuto. Tako je malo ljubavi među ljudima. Ko ume da voli, ne bi trebalo ništa drugo da radi. Ko ume da se raduje, ima čemu da se raduje. Deca ne podnose vaspitavanje. Morate kriti od dece da ih vaspitavate. Pa ako na kraju i primete da su prevarena i vaspitana, bit će im krivo, ali će tada već biti kasno. San svakog praseta je da umre kao svinja. Ima velike sirotinje među našom decom, kojoj sem para roditelji ništa nisu mogli dati. Nemojte nikoga toliko voleti da vas on zbog toga ne voli. Danas će biti lepo svima onima koji ne traže mnogo. Čekajte što duže ono što treba da čekate, jer kad to dočekate, posle nećete imati više šta da čekate. Ako želite da budete bolji od drugih ljudi, ne smete raditi ono što oni rade i ne možete živeti onako kako oni žive. Biti kriv za nešto veliko, to možda jeste privilegija, to ne može svako. Ali biti zaslužan za nešto malo, tu mogućnost svi imamo. Volite svoju decu i kad su kriva, jer će ih život kažnjavati i kad nisu. Što se više i češće zaklinjemo, sve smo sumnjiviji. Da li primećujete da ima struje? Ne primećujete. A čim je nema, vi primetite. Jel tako? Čudni smo mi. Lakše nam je da primetimo ono čega nema, nego ono čega ima. Govorite šta hoćete, ali pre nego što donesete odluke, pitajte ipak one koji ćute. Pametni mogu da biraju, da budu i pametni i glupi, kako im kad više odgovara. Glupi nemaju izbora.